Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas pripremam beli ajvar. Sveukupno sam kupila 2 kg plavog paradajza ili patlidžana i kilogram zelenih paprika. Možete mesatih, a možete i ovako najobičnijih. Ja sam iskreno da vam kažem kupila jeftinije. Potpuno je svejedno, bitno da su paprike zelene. Znači, kilogram zelenih paprika i 2 kg patlidžana. Ukoliko želite da udvostručite, uvek kilogram patlidžana ide više. Recimo, ako hoćete da povećate, onda kupite, na primjer, 4 kg patlidžana, 3 kg zelenih paprika. Ili 5 kg patlidžana, 4 kg zelenih paprika. Evo, ja sam sada kupila 2 kg ovog patlidžana i kilogram zelenih paprika i pripremam beli ajvar. Krećemo odmah sa radom tako što ćemo, evo, pripremila sam pek papir, naravno pleh, pek papir i paradajz i paprikas najpre mora da se lepo poređa i da se peče. Nastavljamo dalje. Kao što napomenuh, tu je pleh, pek papir i krećemo sa ređenjem paprika. Ja sam ih odmah očistila, oprala i dobro obrisala i krećemo sada sa ređenjem. Nadam se, da, što se tiče plavog paradajza ili ti patlidžana, ovo za, naravno, žene, mlađe ženice koje, eto, hoće da uđu u svet kulinarstva, paradajz ili patlidžan očistite od drške i onih zelenih listića i zasecite ovaj deo ovde. Ja sam zasekla, pokazat ću vam da je, evo, a može i kasnije kada se ispeče. Eto, lakše mi je tako da kažem da žene koje hoće nešto da pripreme, a mlade su i tek ulaze u svet ovog kulinarstva, da jednostavno znaju. Krećemo sada sa ređenjem. Idemo. Evo, sve sam lijepo poređila i sada krećem da pečem. Ja ću i sve tu ujedno, naravno, kao što možete da vidite, sve je u ovaj pleh moglo da stane. Peći ću ih na 190 stepeni, pa može i 200, čisto malo da pojačamo. To će brzo da se ispeče, nekih, eto, 30 minuta. Ja ću tačno kada se ispeku reći koliko su se pekle. Ako 35, 5 minuta više, ja ću da to i kažem. Znači, idemo sada sa pečenjem. Evo, poštovani moji, drage moje žene, drage moji prijatelji i pratioci, nakon tačno 35 minuta na 190 stepeni ispekle su se i paprike i plavi paradajz ili ti patlidžan. I sada normalno uzimamo paprike, pripremila sam šerpu i iz pleha u ovu šerpu sada ređem, zapravo samo da prebacim, eto tako. I posle toga ide poklopac, fino, lepo zaptijem. I evo, pokazat ću vam da vidite kako se lepo ispekao i plavi paradajz. Idemo do kraja. Evo je šerpa. E, a sada, pošto su se paprike ohladile, krećem sa čišćenjem istih. A sada krećem, pošto sam sve lepo očistila i paprike i patlidžan, sa seckanjem. Ne mora tako sitno, ali lakše je za mlevenje kasnije. Ja ću iskoristiti, iskreno da vam kažem, secka. I evo, drage moje žene, drage moji prijatelji i pratioci, pripremila sam secka i sada krećem najpre sa paprikom, mada može i sa patlidžanom ili ti plavim paradajzom, potpuno je sve jedno i sve će to lepo samleti.
I krećemo odmah sa radom, pripremila sam šerpu, ubacit ću 400 ml ulja. Ja sam sjedinila odmah, nema potrebe tu posebno, to je logično, normalno. I paradajz i papriku. Promešat ću se lijepo, ovo je nevjerovatno ukusno, verite mi. Nego, iskreno da vam kažem, imam neku, nije se to tolika temperatura, ali dovoljno baš da lomi. I, ajde, kad sam već juče kupila, zapravo jutros, pardon, ja rekao, hajde, šta ću, imam temperaturu, pa nisam jedna jedina. Te stoga skuvat ću još jednu turu, sigurno, samo Bože zdravlja, valjda je ovo neki, ne znam, promjena ovih klimatskih uslova, te toplote, hladnote, ovako te onako. I evo, ja sam uključila da ne bi se pričalo o sebi, nije ni bitno, glavnom, ovo je fantastično koliko je dobro. Uključila sam ovu ringlu, optimalna temperatura, nikako jaka, 400 ml ulje sam dodala i ovo fino lijepo samlela i sada nekih 10 minuta da krene da krčka, zatim nastavljamo dalje sa radom. Nakon 10 minuta krčkanja, dodat ću sada jednu dobru kašiku šećera. Zatim idemo i da posolimo. Za sada jedna kašika soli. Naravno, na kraju ćemo dodati ako zatreba još, a treba će. Dve kašike 9% alkoholnog sirćeta. Ukoliko izbjegavate alkoholno, vi slobodno stavite jabukovo, ali umjesto dve dodajte 4. I naravno, na kraju, jedna ovako dobra kašika senca. To je, kažem vam, neverovatno koliko je ukusno. I on ne treba da se kuva kao ajvar, crveni ajvar, malo nešto kraće, vidjet ćete. Ali u svakom slučaju mora da se lijepo i kuva, ali kraće. I evo, od ovog trenutka sve sam dodala što treba. Kašika šećera, kašika soli, kašika senfa, dobra kašika senfa. Zatim dve kašike 9% alkoholnog sirćeta i 400 ml ulja, naravno, optimalna temperatura. I sada mogu da kažem, krećemo sada, pošto sam sve dodala onako lagano da se krčka i ja ću povremeno s vremena na vreme da se uključim da vidimo kakva je tekstura, kako kreće da se kuva, tako vidjet ćete sami, preukusan je. Evo, napravite ovako jednu turu i uverit ćete se i sami. Evo, drage moje žene, drage moji prijatelji i pratioci, uveliko krčka. Baš onako, i to, mislim, optimalna je temperatura. Kod mene je najjača šestica, ja sam smanjila između trojke i četvorke. Znači, gdje je četvorka više vuče prema trojci, znači gdje je trojka. Te stoga tako i vi, ako je vaša najjača devetka, vi smanjite između, pa, petice, između petice i šestice. I kažem vam ovo, još nekih 20 minuta i ovo može slobodno da se skloni sa ovog šporeta električnog. Evo, kreće i putić, a miriše, znate kako lepo, osjeća se i paprika i plavi paradajz i onako blago se osjeća senf. Milina jedna. Nakon tačno 55 minuta kuvanja, kao što vidite, evo ga i putić. Gust je, lepo se skuvao, ukus je fantastičan, verujte mi. Ukoliko želite da dodate više soli, vi dodajte, mada po mom mišljenju nije potrebno. Znači, otišlo je kašika soli, kašika šećera, dve kašike alkoholnog ovog sirćeta, 9%. Ukoliko vi ne volite, onda stavite 4 kašike jabukovog i 400 ml ulja, kao i jedna dobro, onako puna kašika, vidjeli ste, senfa. I naravno, evo, isključit ću odmah.
I evo, drage moje žene, drage moji prijatelji, pratioci, kao što vidite, beli ajvar je na stolu, fantastičnog je ukusa. Zato šta, sada, da nije ove temperature kako jeste, a verujte, nije sa to ne znam kakva temperatura, sve me nešto polomilo, sačuvaj Bože. Znači, ja ću još jednu turu, 4 kg ovog patlidžana, ili ti ovog plavog paradajza, i 3 kg ove zelene paprike. Naravno, sve što sam dodala, vi samo duplirajte i imat ćete fantastičan beli ajvar sa senfom. Ovo je nešto neverovatno, evo pokazat ću vam da vidite kakve teksture. Pogledajte, on se skuvao milina, a ukus, ne znam šta da vam kažem. Evo, verujte mi, ovo ko ne napravi, pokajaće se. Neverovatno koliko je, pa mnogo je ukus. Ja sigurno pravim još jednu turu, ako želite vi napravite ovako, pa ako vam se dopada, hoće sigurno, napravite da imate za zimu, duga je zima. Toliko što se tiče današnjeg videa, sada ove tegle, naravno, pasterizacija 90 minuta na 90 stepeni, porađamo tegle, odvojimo malo jednu od druge i nakon isteka 90 minuta isključimo rerne obavezno. I ne otvaramo vrata električnog šporeta do novog jutra. I sutra ujutru, Bože zdravlja, kada svane novi dan, uzimamo tegle i nosimo tamo gde vam je i preostala zimnica. Mogu vam reći, stvarno, ja sad ne znam kako da vam prenesem ovaj ukus, to je sva se čula otvaraju. Evo, verujte mi. Ako želite, zapratite kanal Letina kuhinja, potpuno je besplatno. Ako želite, lajkujte, unapred vam hvala, delite vašim prijateljima. Ja pozdravljam moje drage sestre, moje duše, moje sestre koje su od početka sa mnom, moju Radu, moju Zoku, moju Janesu, znači imam tu dosta, ali njih tri su nekako tu uvek od početka i opet kažem hvala svima, ali to su moje duše, ja ih mnogo volim. Stvarno, ovo najiskrenije priča, nije farsa. Još jednom svako dobro i do sledećeg videa. Ćao i puno zdravlja vam želim.